Poštovani gledalci, dobrodošli u novo izdanje emisije Karte na 100. Moje ime je Kristina Didanović. Moju današnju gošću znate od malih nogu jer je dete poznatih roditelja i rekli bismo da dosta znamo o njenom životu, a ono što ne znamo saznaćete u današnjem izdanju emisije Karte na 100. Danas se družimo sa harizmatičnom Ninom Đogani. Nina, dobro mi došla. Hvala, bolje vas našla. Hvala ti na lepoj najavi, stvarno divna si. Hvala ti, reci mi kako se osjećaš. Da li ti je prijatno ovdje kod nas? Jeste, meni uvijek ovdje je lepo i prijatno. S obzirom da si mi rekla da si posljednji intervju dala upravo za našu televiziju pre godinu dana, nemate u medijima, zbog čega je to tako? Pa jednostavno nisam se osjetila kao da treba nešto previše da se eksponiram, da idem po emisijama. To sam pre stalno radila, stalno su me... Mislila sam da to treba tako, da idem i da pričam 100 puta jednu istu priču. Ali jednostavno nisam se nekako videla više toliko u tim emisijama i htela sam što više nekako da se povučem iz tog nekog javnog svijeta. I trenutno je tako, ali... Ali otkrila si mi da pripremaš neke, da imaš neke nove planove, hoćeš malo da nam otkriješ o čemu se radi. Pa ništa. Trenutno radim na sebi, radim na svom fizičkom izgledu. Treniram svaki dan, jedan kao zmaj. Odlučila sam se da želim da budem personalni trener, pa sam upisala kurs za to. I krećem uskoro, upisujem DIF. Bravo, svaka čast. Da, hoću da završim taj fakultet. I što više, mislim, nije potrebno toliko za personalnog trenera da ima sad neki... Ne treba neko preveliko znanje za to, ali ja jednostavno želim da završim taj fakultet. I sad neću da ja da obećam da ću da ga završim. Ali upisat ćeš. Ali upisat ću i vidjet ću da li mi ide, da li je teško toliko, da li... Mislim, ja koliko sam vidjela, stvarno predmeti su... totalno korektni i sve me to i zanima i mislim da je potrebno, mislim da želim da samo napredim svoje znanje na maksimum i to je jednostavno neka moja želja. Ja ti želim puno uspeha da ostvariš svoju želju. Hvala. Reci mi, kakva si ti kada lažeš? Pa ovako, šalim se. Pa ja, kakva sam? Kako mogu ja da proverim da ćeš ti u ovoj igri da nas lažeš? Ili ćeš biti iskrena? Pa bit ću iskrena. Pokušat ću da budem iskrena, pošto ovi hejteri, tako da ih nazovem, najviše podnose laž, tako da ću morati možda malo da slažem. Ali kako se zove, ne, neću da lažem, mislim, što bi. A u kojim situacijama generalno lažeš? Da li ono uvek kasniš? Moram da priznam da si došla na vrijeme. Da, došla sam na vrijeme jer sam isplanirala nešto pre ovoga da odem, ali nisam otišla, da sam se spremila na vrijeme, ali zakasnila bi. E da, kasnim i zbog toga najviše lažem na dnevnom nivou. To je 100%. Dobro, znaš pravila naše igre? Znam. Tako da možemo odmah da krenemo. Ti slobodno promješaj da ne bude da smo ti tu nešto namestili. Ja plašim se stvarno. Kako si kao tetka? Ja, divno pitanje za početak, nešto kao normalno. Kako sam kao tetka? Pa iskreno ti kažem, moram da se pohvalim da nisam dugo bila. Nisam bila dugo kod Lune ovih dana, zato što sam nešto i prehlađena i malo sam... I malo me mrzi nekad idem, kako se zove, da budem sa njima. Jer je tamo naporna buka, galama. Da, tamo je 300 na sat, tamo stvarno kuna žurku da ideš sa decom. Luni svaka čast, stvarno. Ja sam 2 dana bila kod nje. Jednom čuvala sa njom Miju i Lanu. Znači, ja sam čekala da idem kući. Bukvalno, tako da svaka čast Luni i ja sam kao tetka super. Kada dođem, budem tu malo i idem ja kući. Koja više liči na tebe? Na mene? Da. Pa Lana. Lana je više mali Đogani, tako da na Lunu više liči, a ja ličim više na Lunu, tako da... A po temperamentu? Da li možeš to sada da kažeš? Po temperamentu na Miju. Da, to je sigurno, ona je stvarno jako hiperaktivno dete. Ja sam posljednje dete u porodici koje je bilo toliko hiperaktivno, tako da jedino ona može da se onako poradi sa mnom. Ali... sada sam onako makice mirnija, pa možda imam nešto i na Lanu. Mislim, Lana je tek beba, vidjet ćemo tek da li će Lana da bude ovoliko mirna, ali na Miju, da. Na Miju? Da, i divna sam tetka. Ne sumnjam u to. Može sljedeće pitanje.
Da li je istina da ti je dečko u zatvoru? Prvo pitanje je bilo lepo. Prvo pitanje je, pa dobro. Krenuli smo lagano. Pa da, istina je kako se zove, ali ne bih sad da pričam nešto previše o tome. Mislim, neću ni da lažem. Jeste istina, je uslikana sam tamo gde sam uslikana. I krivo mi je što sam uslikana tamo, jer jednostavno, mislim, krivo mi je što tamo moramo da nas uslikavaju i tako to. Ali ne bih da sad otkrivam ni zašto, ni kako, šta, gde, zato što je to naša privatna stvar, mislim, njegova privatna stvar. Ja to jako poštujem, mislim, poštujem njega i njegov privatni život, mislim, on je javna ličnost i ne treba da se iznose takve stvari, ali mnogo ima tu predrasuda i šta je, gde, videla sam i po internetu razne neke laži. Da li sve to što piše laži ili? Pa jeste, jako su to jedne gnusne laži i jako mi je krivo zbog njega što se tako predstavlja neka tako slika o njemu, a ja znam kakav je on zapravo i da uopšte nije to tako sve kao što ljudi komentarišu i pišu i žao mi je što se tako gleda. Mislim, ti kad kažeš zatvor, odmah će ljudi da pomisle da je to su klošari, to su ovo, ono, to stvarno ljudi nema veze s vezom. Mislim, ono, i zatvor je za ljude. Tako da, ono, šta da kažem? Mislim, jedino što mogu je da njega sačuvam od tog nekog... Ja, mislim... Da li ti je žao što je to dospelo do medija i što se tako saznalo? Ili misliš da je prosto bilo nemoguće da se saznalo? Pa ja sam negde i znala da je nemoguće, iskreno ti kažem. Znala sam da je nemoguće jer ja sam... Mislim, moji roditelji su javne ličnosti, ja sam njihovo dete i znam da sutra što god da ja uradim. I ja sam donekla sebe izložila javnosti, što mi je krivo što sam se toliko izložila javnosti. Ali jednostavno, iz druge strane, imam i prednosti. Ali te prednosti dolazi sa ovim manama, što ja sam moram da ne mogu da živim i normalan život i da se to ne sazna. Ali eto, da, krivo mi je, naravno da mi je krivo zbog njega, jer jednostavno što bi se to sad znalo. Koliko dugo ste u vezi? Pa evo sad će godinu dana. I kakva je Nina kada je zaljubljena? Nina je izgubljena kada je zaljubljena i totalno. Ja sam prvi put, možda mogu da kažem da sam ovako zaljubljena i... najveća moguća sreća je što sam im upoznala njega i što sam s njim u vezi, tako da ne znam, sve najlepše mogu da kažem za moju vezu, stvarno, i presrećna sam da možda završim te spekulacije da li sam srećna ili naravno da sam presrećna i ne bi bila u vezi da nisam srećna. Mislim, ne možeš uvek biti srećan, to je naravno, ali... Koliko ti je zapravo teško što se sad razvoji nešto vam tamo gde je trenutno? Ko ti je tu najveća podrška? Pa ko mi je najveća podrška? Pa možda njegovi, mislim, oni su stvarno tu za mene najviše i naravno i moji. Ali njegovi su mi onako, podsjećaju me i na njega i onako daju mi tu neku njegovu energiju. I divni su prema meni, stvarno. Tako da oni, a koliko mi je teško? Pa teško je, za dušu je teško, jer stvarno mi smo prvog dana kad smo se upoznali smo zajedno, stvarno svaki dan i... Bukvalno, malo te ne smo živjeli zajedno, tako da teško je, mislim, kad te odvoje od osobe s kojom si 24 sata, ja bez njega ne mogu da dišem, bukvalno, to je... Ali, znaš, ono, navikneš se, šta da radim. Ako se ne veram, ti ga često i posećuješ, ili tako, bilo je to po medijima, i kako ti u tim trenucima, jer još gore, ili... Ne, mi svaki dan, mislim, mi svaki dan iščekujemo te dane posete, ali kako se zove... Ljudi misle, evo sad ja dok pričam, ja izgledam kao da mi umiremo, kako se zove, ali mi stvarno ne umiremo, mislim umiremo naravno jedno za drugim, to je logično, ali nama je super. Mi do tamo, mi se i smijemo, ispričamo i navikli smo sa nekim delom, tako da nadamo se da će se ovo uskoro da se završi, tako da nemamo neki problem. Da li se zna otprilike kada će to da se reši? Pa ne znamo trenutno ništa. Ništa. Aj, ne bi, mislim i da znam, ne bi da otkrivam zato što je to opet njegov privatni život. Jasno, da. Dobro, idemo sljedeće pitanje. Kako smo uložili, plašim se. U kojim situacijama smatraš da si ispala glupa, naivna? Ovo nije tako strašno pitanje. Pa nije. Nije zato što meni se to često dešava, da sam glupa i naivna. Zato što uvek idem srcem i uvek ne idem nikad mozgom. Da li češće ispadaš glupa i naivna kada su prijateljstva u pitanju ili kada su muškarci? Prijateljstva. Što najgore, stvarno, kad su muškarci u pitanju, ono,
Mislim, ima i toga, ali jednostavno ne bi bila sa nekim sa kojim bi se osjećala da sam glupa i naivna, stvarno, jednostavno ne bi sebi to dozvolila. Ali da, prijateljstva su stvarno užasno, znači ja ne mogu da nađem jednu normalnu drugaricu, ali sad sam možda našla. Mada vidjet ćemo i to, šalim se. Šalim se, Marina, volim. ne možeš naći jednostavno, u posljednje vrijeme mi se stvarno dosta njih onako i ulizuje i ne znam više ništa. Jer se neko druži s tobom iskoristi, jer su tvoji roditelji poznati, jer ti je sestra poznata, jer si ti dete poznatih roditelja, pa, jer si kako, osjećala ja, to kad si bila mlađa. Ja odmah, da, to je, mislim, prve moje drugarice, to su sve bile iskoristi. Mama zove Lunu, zove mamu da se slikamo, ovo, ono, pitaju jel će Luna biti kući, jel će Anabela biti kući, jel će Anabela se slika s nama. I tako to, mislim, to su sve iskoristi i onda pričaju, ja se družim sa malom Ninom Đogani, od Anabele Gage i tako, mislim, ceo život je jednostavno tako i ja to ne mogu da promenim. A iskreno i drago mi je što je to tako, izvinjavam se, ja sam balasna. Zato što imam manji krug ljudi i meni iskreno tako više i prija i zbog ovih stvari koje se meni dešavaju, uvek ću znati da će pravi biti uz mene i stvarno najviše sam na tad kad mi je najgore, uvek neko ode. Uvek neko mora da ode, neka drugarica ili neko za kog sam mislila da će uvijek biti tu i tu se uvijek razočaram i vidim da sam zapravo ispala opet glupa i naivna. Kada si rekla da se drugarice s tobom družile iskoristi, moram te pitam da li si možda takve momke možda imala? Iskoristi? Neko bio sa tobom zato što si ti... Poznata? Da. Pa ne, ja sam imala, mislim, dvije duge veze i ovo mi je treća. Tako da ne mislim da je bilo ko bio samo. Moram samo ovo da te pitam, kad smo već kod prijateljstva, nedavno je gostovala tvoja bivša drugarica Irena. Da. I rekla je da si je ti jako razočarala. Prošli put ti kad si gostovala kod nas nisi uopšte želela o tome da pričaš, pa me sad zanima da li ti želiš nešto da kažeš povodom... Pa, da li si gledala njeno gostovanje? Pa da, ne mogu da kažem da nisam vidjela zato što bukvalno sećam se spavala sam i svi su mi izbombardovali su me, bukvalno svi su mi živi poslali to je u trenutku odjeknulo bukvalno. Tako da, vidjela sam kako se zove nešto kratko, neki isečak. Posle sam pogledala i ono neki deo gdje se meni priča, ali iskreno da ti kažem, ja sam nekim dijelom baš onako nastavila sam dalje, znaš, nekako to su neke stvari pre godinu dana, mislim pre godinu dana nije to pre 100 godina, ali to je neki period od kog sam ja baš onako otišla daleko. Baš sam onako i poradila na sebi i nisam više, to je, ne može da se poradi život sad i život tad. Totalno neke druge živote živimo i ja i oni i svi i tako da ne bi previše da dajem važnosti na tome. Nekako prerasla sam. A moram da te pitam, da li bi se možda pomirila nekad sa njom i nastavila prijateljstvo? Pa ne, zato što, mislim, ja sam u vezi sa mojim dečkom koji nema veze ni sa njom, ni sa njim i, mislim, to je sestra mnog bivšeg momka. Misliš da bi tvojim momcima to zapravo smetalo da se družiš? To naravno, pa smetalo bi, a i ja stvarno ne bi to radila. Mislim, ima tu i mnogo stvari zbog kojih ne bi, ne samo zato što, mislim, sam sa momkom sadašnjim. Ali mislim da nema potrebe, mislim da je to davna i prošlost. Dobro, idemo dalje. Evo ga pitanje, zbog čega ne razgovaraš s Irenom Drobac? Pa... O, ti si je zvukla, ispade kao da sam ti ja to namestila sama. Pa dobro, ajde već kad pričamo o tome, mislim... Da nastavimo temu. Pa zbog čega ne pričamo, pa zato što nisam više sa njenim bratom i mislim da je to... Logično. I ona je sama rekla, logično je da nismo više drugarice. I to je to. Nema sad nešto, ja nemam iskreno nikakvu zlokoru prema njoj. Zato što... Da, i ona je rekla tako i prema tebi. Zato što totalno sam nekako ravnodušna, iskreno. Mislim, zato što baš sam, ono, mogu da kažem da sam baš... Nisam se uopšte okretala, niti gledala u prošlost, niti pričala o tome. Evo, bukvalno godinu dana posle, onako sam se imala i podsjetila, iskreno ti kažem, zato što od kada sam upoznala mog dečka, totalno neki drugi život živim. Tako da nema veze nikakve s tim. A to što ne pričam, eto, rekla sam, zato što nisam sa njenim bratom.
Šta je najgore što si doživala dok je Luna bila u realitiju? Upričala sam 100 puta o ovome, ali eto, mislim to vršnjačko nasilje. Mm-hmm. Je, to je bilo number one stvar. Niko me nije ni podnosio, bukvalno išli su ulicom i pevali mi razno razne gluposti za Lunu i tako to. Ono, bilo. Kako si se ti izdigla iz cijele te situacije? Verovatno ti u tom trenutku bilo jako teško, pritom si bila i manja. Pa desila se neka stvar o kojoj neću da pričam sada, mm-hmm. pošto je malo, stvarno je onako uznemirujuća, vezano za mene i tu decu i tako vršnjačko nasilje, ali ne bi da iznosim to, to je stvarno neka moja stvar. I jednostavno nisam više ni bila toliko, povuklo me neko drugo društvo mm-hmm. totalno i izašla sam iz, prestala sam je da izlazim toliko, našla sam neki svoj krug ljudi i mislim da je, ono, oguglala sam više i na to nekako me nije doticalo. Sad me tek ne dotiče. Ali u današnje vrijeme moraš da se složiš sa mnom da mnoge tinejdžerke i mnoge deca doživljaju vršnjačko nasilje. Pa me sad zanima koji savjet imaš njima da daš? S obzirom da si ti prošla kroz sve to. Često i po društvenim pa mrežama se obrate, vidimo to sajbe nasilje. Da se obrate samo kome god, nastavnicima, mm-hmm. direktorima. U stvari, ja sam se obraćala 1000 puta roditeljima se obraćajte, ne obraćajte sa nastavnicima i direktorima, Bože sačuvaj. Ja sam se obraćala mojim i ništa nisam dobila. Dobila sam samo da sam ja tu bila, kako se zove, kriva. Tako da, samo roditeljima svojim, oni će vas najbolje posavjetovati i dati vam podršku, naravno ako imate normalne roditelje. A tako da, eto, mislim, nema tu neke... Neko se plaši. Ja sam se, nisam tela mojima da kažem zato što su previše stresa imali oko svega i nisam mislila sam da ako ja kažem da ću dodatno... Da će biti još gore, da. Dobro, idemo sljedeće pitanje. Malo da ih pomešam. Gdje mešaj? Koja je posljednja poruka od Lune? Da čujemo. Ja ne mogu ovo. Uvidite me, Luna, ako kažemo. Pa ništa, videla sam nekoga. Videla sam nekoga na ulici i javila sam joj da sam videla tu osobu i da je užasna. I ona je rekla, užas, strašilo. Eto, tako mi volimo da ogovaramo malo ljude. Jel najviše ogovaraš sa njom? Da, s njom najviše to su... Samo šaljamo jedna drugoj. Iako sada ima decu i porodična žena, ima vremena da malo sa tobom... Ima to vremena da se generalno družite, dođem, da izlazite kad dođem, i da... Kad dođem kod nje, kako se zove, to je to... Trač partija. Da, još kad dođe i Sava i... Cijela ekipica da trač parti, onda stvarno opalimo onako baš lepo jednu seansu, tako da... E, opet Luna. Koliko puta ste se ti i Luna potukle? Sigurno sam da ste se kao male svađale i tukle. Pa ne, mislim, zato što... Sve sestre, obično ne, to... Ne, što najgore stvarno nije, neću da lažem, rekla bi da jesmo. A stvarno nismo, jer Luna je 9 godina starija od mene. Mislim, bilo bi samo ona da sebe tukla. nije. Naravno, bilo je malo poguzice da me udari kad sam mala, ali ništa sad nešto, ne znam, nije ono... Više, ja sam stvarno uvijek imala prema Luni jako, jako puno poštovanja i to je ono, ja sam baš neko strako poštovanje imala prema njoj kad sam bila mala i sad. Tako da nisam ono, ona kad kaže nešto, to je tako i to poslušna to. Poslušna si bila. Poslušna, naravno, i to je i dan danas tako, ja se ne svađam s njom. Mi stvarno se nikad ne svađamo. To je stvarno čudno, ali to je zato što ja stvarno imam poštovanje i neću da dozvolim uopšte da dođem. Dobro, i velika je razlika. Velika je razlika, da ne mogu ja s njom da se tu nešto prepirem i tako to. Jesmo mi ovako bukvalno kao drugarice, mm-hmm. to je, ja njoj mogu sada pričam, a i ona meni, ali... Je li ima nekad nešto da si sakrila od Lune, da je ona to saznala? Ne, Luni stvarno sve govorim, ali stvarno možda ni mami ne govorim koliko Luni govorim, a i mami se govorim, ali Luni stvarno ono kad sam u nekom... Nju prvo zoveš, da? Da, nju uvek šta da radim, ovo, ono, i nju uvek poslušam, jer nekako i ona u tim godinama gdje je najčistije glave, mm-hmm. možda da je onako preživjela taj neki moj period i prošla je sve što sam ja prošla iz njene neke tačke gledišta, ona meni najbolje može da kaže šta je u tom trenutku najbolje za mene. Tako da, eto. Koji je savjet generalno pamtiš?
da pazim s kime se družim, da pazim kome šta pričam, da ne budem glupa i naivna, pošto, kako se zove, imala je iskustva i ona isto koliko i ja sa tako nekim drugaricama i sa momcima i tako to, tako da najbolje ona može da mi kaže, jer ako je neko prošlo, to je ona prošla, tako da da, eto. Idemo sledeće pitanje. Čije mišljenje više slušaš, sestrino ili mamino? Ako se nadovezujemo na ovo, kao da je namešteno, ti sama izašaš pitanje. Da, pa eto, intuicija. Pa, sestrino ili mamino? Iskreno... S obzirom da je, ti si rekla, evo, od tebe je iskusnija Luna, pa slušaš njene savjete, a od Lune je iskusnija Anabela. Pa tako možda da... mamo. Ne znam, nekako tu su. Jer mama i Luna stvarno nekako imaju uvijek isto razmišljanje i mišljenja u nekim stvarima, ali možda me nekad Luna malo više razume jer je približnija mojim godinama, ali jer mama nekad zaboravi da je i ona imala 19 godina i onda možda nekad više Lunu slušam. Pa ne znam, vaga se baš tu. Zavisi koja situacija je u pitanju. Zavisi. S kim ne razgovaraš? Pa ovo je baš duga lista, mislim, ja kad bi ti pričala, možemo do sutra da snimamo. Baš dosta ljudi ne razgovaram, mislim, još i od... Stvarno, u godinu dana uvek prestanem da pričam sa dosta ljudi, zato što to je kod mene najaktuelnija stvar kod mene je da kad upoznam nekog da me brzo razočara i da prestanemo da pričamo. Ali ne, nisam ja nikad ono da ja... se ne ljutim i neću da oprostim. Ja uvijek oprostim zbog sebe i samo se distanciram od te osobe. Jednostavno, samo prestanem ono da joj se javljam. Ako mi se javi, odgovorim, naravno, normalno i sve. Ali nemam ni sa kim da ono sada ne razgovaram. Mislim, ima da ne razgovaram. Ali sad nisam ni sa kim ono u nekom, da imamo neku zlu krv. Eto. Poslednje pijanstvo. Pozvamo je 18. rođendan. Znamo da je to bila luda žurka. Luda žurka, stvarno, to je najveća žurka na svijetu. Kako si ti kada si pijena? Pa ja ne pijem, iskreno ti kažem, uopšte toliko i baš onako alkohol ne može ni da mi organizam podnese. Uvijek mi bude i loše i mislim da ni ne treba devojka toliko da pije. Ružno mi je kad vidim ove devojke danas stvarno drugi s alkoholom. Mislim, bukvalno i uništavaju i svoj organizam i sve. I ne znam, ja sam ti više onako trening i da jedem. Budući difovac. Budući difovac. Što nije bilo pre, ja sam stvarno bila na meku svaki dan, to je i nezdravo i Coca-Cola. Dobro, sazrela si, menjaš se. Pa menjam se, mislim, godinu dana sam zrelija i starija, mislim, sada radim. Od prošle godine. Oko čega se najviše svađaš sa Anabelom? S mamom se svađa najviše... Oko kuće. Oko kuće. Ona ti tera da sređeš, a ti nećeš, ili? Ne, nego ja sam zaboravna. Ona kad mi kaže nešto, možda nekad zaboravim ili tako nešto. I onda najviše... I da, zato što sam zaboravna, si isto svađamo. Jer ona kad mi kaže da nešto uradim, da odnesem nešto. Ili to je sad skoro bilo. Trebalo sam da odnesem nešto i onda sam zaboravila to kod kuće. I tako. Nemamo neke sad... Kada si se poslednji put posvađala? Jel si sećaš i zbog čega? Pa možda pre dva dana. Oko čega? Šta si zaboravila? Šta sam zaboravila? Nisam ništa zaboravila, oko kuće je bilo to. Da, oko kuće. Prolačilo se po medijima da si bila u društvu uhapšenog Makroa. O, Bože. Pa da, to je bila užas vest, zato što ja stvarno nemam nikakve veze s tim. Jesi li se slučajno zadesila ili ste bili... Pa da, slučajno, stvarno preko društva sam se našla tu, ali... To je pre 3 godine bilo. Ljudi pišu, dok mi je dečko u zatvoru, ja idem sa organizatorima tamo i ja gledam šta je ovo, ljudi, ja jedva idem gde, bukvalno se kreće, najviše idem na trening kući i ono, ne znam, s mamom i Lunom. Mislim, stvarno, ja nemam, niti izlazim, niti pijem, niti se družim ni sa kim, bukvalno... Toliko ljudi greše dušu vezano za mene, za neke stvari, da mene stvarno duša boli. Da, imala sam, pre 3 godine sam izlazila
društvo je najnormalnije, izašla sam, našla sam se u tom društvu i sad znamo zato što sam poznata ličnost, meni se to nabija sad na nos da sam ja, idem i provodim se, ne znam, radim nijakakve stvari. To stvarno nemam nikakve veze, pisali su iza mog dečka da ima neke veze s tim, apsolutno, znači ne da nema veze niko sa bilo kim, nego ne znam, stvarno. Koji te novinski natpis najviše povredio i iznervirao da si ono sedala kući, kod kuće? Pa možda to, to možda. Vezano za to, jer ja stvarno... Zato što je bilo baš u ovoj situaciji? Jer je bilo u toj situaciji i priča se da nas neko drži, da ovo, da ono... Ne znam, stvarno. Ne znam odakle, stvarno je bilo previše laži nekih vezano za to. Ja sam samo se ogradila. Kako si reagovala kad si to pročitala? Pa, bila sam u šoku. Koga si prvo pozvala? Lunu ili mamu? Mamu. Mamu. Jer ako, mama, šta je ovo? Mislim, ne znam. Ne bi ni puno o tome, zato što je to prošlo, ne bi sad ni dajem na važnosti. Sve je okej sada, uglavnom, i to je to. Ja sam se ugradila na Instagramu uvezano za to, da mi nema nikakve veze s tim, i to je to. Meni su čak i povezivali kao da ja imam neke veze sa prostitucijom. Mene je to pogodilo, što ja sad treba da imam neki problem zbog toga, da sam ja neka prostitutka, ne daj Bože, ili nešto tako, stvarno, strašno, eto, nemam šta drugo da kažem. Idemo na sledeće pitanje. Da li je istina da si dobila batine zbog realitija? Po tome se isto često pisalo. Pa, nisam dobila neke brutalne batine, ali ono, da, bilo je svakakvih situacija. Pa da sam rekla da neću da pričam. Ko je najlošije peva u tvojoj familiji? Jo, koliko ću problema imati zbog ovoga. Ko je najlošije, pa da je mrtva trka, stvarno. Od mog tate do Lune, mene. Ne znam, pa nemamo nešto previše sluha. Sorry, imamo sluha, što ne gore. Ne pevamo lepo, ali nas nije toliko ružno slušati. Izdvoji mi jednu osobu. Pa... Slava, ne reći. Pa ne znam, možda ja i Luna. Mrtva trka. Pa mrtva trka, da, nazve smo malo kreštavice i tako. Ali dobro, reci mi, s obzirom da ste... A stvarno, kad se potrudimo, možemo, stvarno, ali ovako, stvarno, kreštimo se. A zašto ti ne želiš da se baviš muzikom i da... E pa ja sam htjela, ja sam to 100 puta pričala o tome, dobro si me to pitala, da se sad ogradim, pošto me svi napadaju kako ja... I čekaju duet sa Lunom. I čekaju duete neke i pesme i tako to. Neću se baviti muzikom, mislim da ne moramo svi da se bavimo muzikom. I evo opet neki zreli odgovor, zato što ne mora sve da ide nekako tim javnim svijetom i putem i scenom i... Jednostavno, ne vidim se više u tome. Znam da bi 100% pokidalo, to je 100%, ali ne vidim se jednostavno. Mislim da mi je previše bilo i naporno i ne želim ni previše da budem poznata, iskreno ti kažem. Nikad se ne znam, ovo sad misliš, vidjet ćemo za godinu dana kako će to mišljenje da bude. Možda svaki put dođeš sa novim nekim idejama. Svaki put, da, dođem. Ali jednostavno, mislim da mi je više nekako sport i nešto u čemu sam ceo život, da mi više to priliči, nego sad da samo nastavljamo tim nekim vodama, istim svi. Jednostavno, da znam da pevam, da sam kao breskvica, da znam da oborim nekog s nogu, bukvalno, kako pevam, pevala bi. Ali ne znam i neću da se sad namećem tu. Ima sigurno ljudi koji su više zaslužili moje mesto nego ja, tako da, eto. Dobro, i evo, poslednje pitanje za kraj. Pronašaj lepo. Da li si se nekad posvađala sa Markom Miljkovićem? Ne, nisam. U kakvom ste odnosu vas dvoje? Pa super, pa super. Kako bi opisala Marka u 3 reči? Ima sličnost kod mene i Marka, što ja i Marka uvijek spavam u isto vrijeme. Što ja uvijek dođu kod Lune, ja spavam i on spava u drugoj sobi. Uvijek, bukvalno ja i on moramo da obavimo seansu spavanja. A Marko je vredan, čak i ima dosta stvari... vredan, pametan i kreativan. Ne znam, neto tako mogu. Mislim, i dobar tata i sad ja da nabrajam 100.000 stvari, ali Marko stvarno smišlja ovako stvari vezane i za posao i za sve i to baš sam oduševljena i kad mi priča i te ideje i stvarno svaki čas. Ne znam. Jel ti daje neke savete? Za šta? Pa generalno za život. Pa da, nekad kad sedamo, tako pričamo svi zajedno, da je.
Hvala ti puno, Nina. Nadam se da ti je bilo prijatno ovdje kod mene, iako si se plašila kako će pitanja da budu. Pa bila su sva pitanja od kojih sam se plašila, ali dobro. Dobro si se snašla. Dobro sam se snašla možda. Hvala ti puno. Poštovani gledalci, došli smo do samog kraja današnjeg druženja. Mi se vidimo i sljedeće nedelje. Do tada nas zapratite na našim društvenim mrežama i YouTube kanalu. Gledali ste emisiju Karte na 100. Doviđenja.